Vidite li razliku u spoljnopolitičkoj orijentaciji Srbije od vremena moje bivše stranke, Demokratske stranke, kod sadašnje moje stranke, Srpske napredne stranke? U retorici da, ali u praksi ne toliko. Mm-hmm. Ja verujem da i Tadić ne bi smeo dovede sankcije Rusije. Ne bi, bukvalno ne bi smeo. Mm-hmm. Čak ali... je Vučić to u svoju retoriku patriotski iskoristio da povuče neke poteze oko Kosova koje Tadić nije smeo da povuče. Da, ali postoji granica koliko možda se skrivaš iza retorike. Znači, Aleksandar Vučić je više naštitio poziciji Srbije na Kosovu nego što je naštitio Boris Kosovo i Metohije, nego Boris Tadić. Kosovo ćemo posebno, nego... Da, da, ali kažem, mislim da... Znam da je Tadić lansirao tu tezu o pet stuba, dakle, Amerika, Kina, Rusija, Evropska unija, koja je tu još možda nesvrstani kad su dolazili 2011. Da je to neka pozicija spoljnopolitička Srbije. Ja tu vidim da je to preslikano i kod Vučića, samo na nekom njegovom... na neki njegov način sprovedeno. Pa dobro, kažem, ne vidim razliku u politici, osim retoričke razlike koju ovi retardirani birači koji glasuju, koji ne gledaju malo dublje, ili neinformisani, ili ljudi koji se prosto informišu samo na televizijama, ne hvataju KTV ili ih nemaju ih na kablovskoj distribuciji, ili ne gledaju YouTube, i onda veruju u te priče i Vučić im deluje u stvari samo što nije raširio rusku zastavu umjesto zastave Evropske unije koja mu stoji u kabinetu.